U nastavku sada idemo do Srema. Dečije carstvo ove nedelje obogaćeno dodatnim sadržajima, a naša dopisnica iz Sremske Mitrovice, Mirjana Stupar, zna više o ovoj temi. Mirjana? Dobro jutro, još jednom iz Sremske Mitrovice, gde takođe upravo pada kiša. Naime, sigurno najlepša nedelja u godini, Dečija nedelja, obeležava se i u preškolskoj ustanovi Pčelica u Sremskoj Mitrovici. Naš gost ovog jutra, Biljana Cvjetić, direktorka ustanove. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama, dobro jutro svim gledalcima. Koje aktivnosti prate Dečiju nedelju? Pa kao što znate, Dečija nedelja se tradicionalno obeležava prve nedelje meseca oktobra s ciljem skretanja pažnje javnosti na decu, na dečija prava, jer javnost zajedno sa porodicom treba da bude velika podrška deci u njihovom razvoju. U našoj ustanovi se realizuje niz aktivnosti, kao što sam rekla, javnost treba da bude podrška, društvena sredina i u skladu s tim organizuju se aktivnosti tipa posete gradskoj biblioteci gde će biti organizovane radionice za decu. Sva deca će dobiti članske karte i ova aktivnost će se nastaviti tokom celog meseca oktobra i narednog meseca kada se budu obeležavali novembarski dani. Također smo imali posetu hipodromu, održan je sportski dan na atletskom stadionu, a pored društvene sredine najveća podrška u dečijem razvoju jeste porodica i u tom smislu su također organizovane aktivnosti sa roditeljima gde su oni bili velika podrška vaspitačima prilikom organizovanja i realizovanja izleta u baru Zasavica. Takođe su organizovane i humanitarne aktivnosti sa roditeljima, sa decom i roditelji su takođe zajedno sa vaspitačima uređivali dvorišta vrtića. Ove aktivnosti traju cele godine i nastavit će se u narednom periodu. Dvorišta će se uređivati u duhu novih osnova programa. Takođe se organizuju muzičke radionice, likovne radionice. Imamo dan kada deca prave poklone pa poklanjaju deci sa drugih vaspitnih grupa. Kako reaguju mališani? Da li pokazuju inicijativu? Naravno, deca su veoma kreativna, maštovita, uvek su puni inicijative i originalni su i naravno da se raduju svakoj aktivnosti, a pona osob maskembalu koji je tako reći tradicionalan u obeležavanju Dečije nedelje. Kako inače funkcionišete u ovo doba epidemije? Da, pa mi smo ovu radnu godinu započeli punim kapacitetom, naravno uz poštovanje svih preporučenih mera. Prostori se redovno dezinfikuju, prostorije se provetravaju i dalje se nose maske, prelazi dezo barijera, tako da mogu da kažem da nemamo nekih velikih problema. Da li uspevate da realizujete planirane projekte? Pa naravno, trudimo se. Svake godine imamo neki novi projekat. Ove godine se realizuje projekat sa fondacijom Đoković. Projekat je bio realizovan u vrtiću Bugamara, nosi naziv Podrška neperfekcija. I u sklopu ovog projekta fondacija oprema prostor koji će biti namenjen roditeljima. Mi smo već dobili namještaj za taj prostor. Sad u narednom periodu očekuju se radovi, postavljanje laminata, pregrađivanje tog prostora. I krajem meseca već će se moći organizovati i održavati, realizovati radionice sa roditeljima. Hvala vam puno na ovom uključenju. Bila je ovo Biljana Cvjetić, direktorka Dečije ustanove Pčelica u Sremskoj Mitrovici. Toliko za ovo uključenje. Studio. Mirjana, hvala ti.